I ću svima, ja sam se Urbaniti, dobrodošli u novi video, novi vlog. Danas idemo u Beograd na MTS Up konkurs, kao što možete vidjeti po kačketu. Basically, to je konkurs za srednje škole, gdje se napravi neka aplikacija i onda se ide u Beograd da se prezentuje pred publikom, pred komisijom, izvinjavam se. Najboljim aplikacijama se dodeljuju nagrade i uzimaju se za MTS-ov Google Play. Treba nas 7 ujutru, tako da idem ka busu, minibus, ne znam šta još čeka. I da, idemo sada tamo i ne znam više šta da kažem. Lego. Naravno, zadnji stižem. Što da ne. Stigli smo. Da, šta imaš da kažeš? Kazamo. Završilo se ovo, dobili smo Golden Court. I sad smo u Alpini da Sava nađe Bela da nakači. Savo, šta treba nakačiš? Mariju Tereziju treba da nakači na čizmu. Ti našu Mariju Tereziju. Aj, Johnny, kaži nešto pametno, ti uvijek imaš nešto pametno kažeš. Are there any shopping malls near me? Ok, Google. Are there any... Ćao, Savo, šta si kupio? Kojserice? Koje kojserice? Te što si probao. Ja imam isti način za vezivanje. Mnogo me nervira, zato što mi ovo dva se uvek odvežu. Where next? Idem u Ušće, hoću da idem u Ušće da kupim, hoću piletinu. Hoće kafce. Hoću KFC. Ima iStyle, može gledati iOS. Dobro, let go. To je jako zanimljiva i inovativna ideja, to je da se šetamo gledajući kroz VR. I to je to. Jesi Martine? Baci pet. Dobro je. Man from the future. Tvoj svet. iPhone X. Revolucija. Yeah. Delili 5-9. Pazi, ne mogu da idem. Zagrleo drvo. Ajmo niz stepenice. Ne. Treba da se pređe ulica. Ja se slikam u ovo. Ajde, ajmo unutra. Prođi ovdje. Ništa, pomerio se telefon samo. Biće sve u redu, nemoj da pričaš. Koliko ti je mali? Dobro je neko čuo za VR. Uređi se virtualno rano. Unutra je telefon i on gleda kroz telefon. Izmuta. Mislim da je vreme da promenimo boju. Nikola. Iste marka. Lima ti jebote bog. Martine, da vidiš kako izgledaš. Otvori. Ajde. Ljudi desne. Evo nas. Čeki. I ovako onako svi gledaju tebe. Imam utisak da će tu udariti. Ne brini. Imaš osobe ispred tebe, pazi da ih ne udariš. System crash. Šta? System crashed. Evo, došli smo u Gigatron, Authorized Reseller. Evo, mene možete naći u Apple sekciji. Hoće neko mi kupi Progo. Mato, mislim da ti je ovdje ljubav. Moja ljubav. Hoću ovu ljubav da probam. Ovo? Samo, niko ne može da dođe do... Ne, ovo je došlo do moje. Veličina ekrana je ista. Na Note 8 i dalje radi nešto što... Meni se ovo još uvijek malo u ruci osjeća. Samo ti malo u ruci. Na Note 8 i dalje radi nešto što sam provalio na moj Note 2. Kako kontrolisati bez... Evo. Dobro, ajmo. Evo.
Savo, koje je ovo nagradno pitanje? Šta? Nagradno pitanje. Koje je njeno ime u stvarnosti? Lara Croft. Ovo mi mogu više ti pričam nego ovdje. Pijuk. Ne, Bajla. Bailo. Bailando. So. Reče nešto za Army Shop. To nisam to znao. Sad ćemo da mi radi. Evo. Ne, to se kliknu. Ali evo. Proof. Vidiš? Ne dodirujem ekran. Malo gličuje, ali ono. Throwback. Nešto mi poznato ovaj most. Evo nas sam zadnji lokaciji, Army Shop da Sava kupi aktu. Malo kasim, ali nema veze. Kaži da idemo. Kažite profesor. 5200. Čekaj. Če voziš motor, a? Si bajker. Pa, Opasan ne lik. znam da li bi mi trebao broj veći. Koliko pametno. A sad pošto kasnimo, run. Jamaro! Ćao Jeko! Ćao! Što ste kupili? Nismo ništa. Sava je kupio. Baki, bit će vloga, a? Biće. Dobro da, to je bilo to što se tiče ovog vloga, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. See ya! Peace!